On kaže da je to nešto. On može da se ve, znači. Ne, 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 ne. Što su? Pišemo ide. Ne, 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 što si ja. Koji su popunili sve? Nemamo tako. Samo da što Dragana Pejić na stranici. Koja je Gundula Dragana Pejić? Dragana Pejić. Ko je Dragana Pejić? Pa ja sam teško posle ide moj prvi ide za